Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, autobuska stanica Novi Beograd. Još 24 dana je zvanično ostalo do otvaranja autobuske stanice, valjda perona, dolaznik, odlaznik. Rekli su 1. marta. Ono što trenutno mogu da vam pokažem odavde, što ćete sami vidjeti trenutno, da sve stoji otprilike na stanici na svom istom mestu. Čak na samoj staničnoj, na ovom delu gde su peroni, tu i dalje nije ništa izbetonirano, sa zadnje strane gde su stubovi, niti je na stubovima postavljena gore zaštita od vremenskih nepogoda, niti bilo šta. Znači tu trenutno stoje radovi dole, ima radova, sad ću vam pokazati, suprotno od stanice, ali na samoj stanici ništa se ne dešava. Verovatno, pretpostavljam da se čeka da se napravi još jedan prilazni ulaz iz ulice Đorđa Stanevića, to je antifašističke borbe, izvinjam se. Pa ćemo da vidimo, ne znam. Ostaje da pogledamo sve do kraja. Hvala vam puno svima, ostanite na istom mestu, zapratite, lajkujte i hvala vam svima na podršci na drugom kanalu. Sad ćemo to sve da vam pokažemo uživo, da imate priliku da pogledate kako to trenutno izgleda. Evo ovako. Vraćamo se na bitne delove. Kao što vidite, tamo je sada kod ovog dela urađen je ispust za budući uključenje, to jest opet još jedan krak koji će biti ili će biti parking mesta ili će biti uključenje na postojeću ulicu. Ovde su završili kompletno svuda, celom dužinom kanalizacije, vodovod, to je dobro odrađeno, tu nema greške. Delovi što se tiču samih nastrešnica, ništa. Stoje, svi isto, ne pomeraju se, znači ovo već mesecima je identična situacija. Treba verovatno se postave kocke unutra da bi se to dalje završilo, međutim kocke stoje sa strane, što ću vam sad pokazati, i niko to više nije radio. Ovde vidimo dole ekipe na terenu, kao što vidite i sami dole, oni trenutno rade na ovom gornjem delu, znači gornji deo brda, donji deo brda se skida, znači odvozi se zemlja. Šta se dole radi, sad ćemo proći da vidimo odmah na licu mesta. Ovako to trenutno izgleda. Nije reprezentativan primer kako bi to trebalo da bude, ali opet ajde. Produžavali su im nekoliko puta, nije bilo prošle godine, nije bilo do kraja godine, pa je na kraju mart, ali da vidimo. Ovde trenutno vidimo da se radi na zemljanim radovima najviše, znači da se ovo brdo će vrlo brzo biti uklonjeno, kao što i sami vidite. Ovo je deo o kom pričam, da se nije promenilo ništa mesecima unazad. Treba se postave kocke da bi se završio stanični deo ispod samih nastrešnica, a nastrešnice nisu završene, na njima nema ništa da bi čovek mogao da se sakrije od nekih kiša, snega ili bilo čega drugog. Idemo dalje. E sad ovde dolazimo do jednog zanimljivog dela što se tiče nas. Sad ću vam pokazati, pravi se verovatno ili će biti ovde neki nadzor, neka velika gore bandera sa rasvetom, kao neki mali kružni tok. Evo, možete vidjeti ovde. Tu gde je nasuta zemlja, to se odradilo. E sada, majstori su i tamo u daljini podigli nivo zemlje kod same zgrade i rade put. Vidimo da dole šaluju nešto, da se trenutno tu izvode radovi. Morat ću posle siđem dole da pitam šta se tu radi, da bi mogao vam kažem pravu informaciju, da imate iz prve ruke, da ne bude nagađanja, da imamo tačno podatak. Evo kako to trenutno izgleda. Kao što vidite, pola brda je već nestalo, što je dobro naravno, i sada to poprima drugačiji izgled. Radne mašine su na svom mestu.
ne, nije to put, ovo je nastavak. Evo vidite, to je u stvari trasa između, između autobuske stanice i buduće upravne zgrade. Tu se celom dužinom rade stubovi. I dole se rade isto ti stubovi u tom pravcu, kao što možete da vidite. Znači, s ove strane, kada već priđemo, ne možemo reći da nema radova na samoj stanici što se tiče dolaznog perona, i nema, ali vidimo da se ovde sa strane odvijaju određene vrste radova i da ima radnika. Nije da nema, ne možemo biti nefer i reći, ljudi ipak rade. Ovo je ovaj izvinuti deo što sam rekao. Ovde vidimo da su doneli opremu i da polako rade. Vidite, imaju već svoju evo, dobili smo pravu informaciju, to je iza mene što se šalio trenutno, to je stepenište i rampa za ulazak na buduću stanicu. Majstori su ovde stvarno ljubazi, veliki pozdrav za njih, rade širom ovog spornog područja. Kažu da bi trebalo biti najkasnije za 20 dana završen taj deo što se tiče prilaza samo i da može da se ulazi nesmetano do same stanice. Eto, to je otprilike taj plan i program. Mnogo je zavisi naravno i od vremenskih uslova, ali kažu da će biti to sve kako treba. Eto, to je najkasniji rok, bi kaže, treba da bude 15. mart da bi polako prvi saobraćaj već krenuo. Dakle, eto, jedna dobra servisna informacija za sve ljude koji prate moj kanal. Idemo dalje. Evo, odavde možete da vidite kako izgleda ta situacija na terenu. Ima radnika, nije da nema. Ovde sa strane su u stvari bili mnogo veliki obimni poslovi, kao što vidite, na mnogo mesta su izlivene. Evo vidite ovde kompletan deo što se tiče tog je nasipan, pa onda izliveno, pa urađeno. To je cela konstrukcija što se tiče vodovoda, kanalizacije i svega. Tako da ima dosta odrađenih stvari. Eto, imali ste priliku da vidite od ozgo i sa donje strane kako to trenutno izgleda dok su stigli radovi. Sa kontra strane nema trenutno nikakvih radova, ništa se ne odvija. Vjerovatno čeka nastavak prema donjem delu. Otprilike ta posljednja strana je najmanje obuhvaćena radovima, jer se nastaje na samu ulicu, pa pretpostavljam da nam neće ni biti toliko bitno sem izvlačenja puta sa glavne stranice iz Jure Gagarina, tako da eto, to je ono što je ostalo. Pratit ćemo, naravno, vidjet ćemo šta će biti do
1. marta, mi ćemo zvanično 1. marta doći ovdje opet, tako da ćemo ispratiti sve. Hvala vam puno svima, hvala na podršci, vidimo se već sutra, neki novi video, nešto novo.